Čuli ste od Tamare Marijanski, leto je u punom zamahu. Tebi valjalo odmoriti organizam od teške hrane i uživati u ukusnim plodovima leta. Svaka sezona sa sobom nosi određene izmene ishrane, ali i fizičke aktivnosti. Tokom letnjeg perioda potrebno je prilagoditi način vežbanja, a na koji način čućemo od naše dopisnice Mirjene Stupar. Mirjana, dobro jutro još jednom. Pa koji su to savjeti kako za ishranu, ali tako i za fizičku aktivnost, kako sve iskombinovati, a ne opteretiti svoj organizam u ovim toplim danima koji nam ponovo predstoje? Dobro jutro još jednom iz Srema i iz Sremske Mitrovice. Naime, ishranu i fizičku aktivnost u vreme visokih letnjih temperatura neophodno je prilagoditi organizmu. Šta kažu stručnjaci u prilogu Sanje Mitrović? Letnja ishrana trebala bi da bude bogata svim vrednim nutricijentima. U letnjim mesecima voći i povrće su dragocene namirnice, jer sadrže visok udeo vode. Salata, paradajz, paprika i tako to. Pa, voće, pretežno voće, šta je znao, za ishranu. Pa, jedemo laku hranu, šta je znao. Za vreme vrelih letnjih dana, organizam prirodno traži hranu koja je lagana za varenje, bogato sadržajem vode i minerala koji se gube znojenjem sa manjom količinom masnoća i proteina. Jesti više puta u toku dana isto bitno kao i hidratacija organizma. Odnosno, što to znači? Unošenje tečnosti u što većoj količini. Neke dnevne preporuke su od 30 do 40 ml po kilogramu telesne mase. Izbjegavati, znači, da duže stojimo na suncu. Ako već moramo da stojimo, onda uvek sa sobom da nosimo neku flašicu sa vodom, koja nije baš jako rashlađena, nije ni to najbolja opcija. Visoke temperature utiču na sve segmente života, pa i oni koji imaju zdravu naviku vežbanja moraju da povedu računa. Ja bih preporučio vežbanje svaki dan, a naravno da ne možemo ako su pod tropskim uslovima vežbanje je malo teže, tako da bih preporučio trening ujutru i u večernjim časovima lagane šetnje. Nutricionisti i treneri slažu se u jednom. Pravilna ishrana i fizička aktivnost ključ su dugog i zdravog života. Dobra vest je za sve one koji žele da povedu računa kako o svom zdravlju, tako i svom izgledu. Leto je prava doba za to. Dosta tečnosti, lagani redovni obroci i propisani režimi vežbanja zagarantovani su ključ uspeha. Bilo bi svakako korisno poslušati savete stručnjaka s obzirom na to da nam sledi još jedan tropski talas. Studio. Hvala ti, Mirjana, najlepše.